održava se u tvrđavi, kod Beogradske kapije, na platovu iza Galerije savremene umetnosti, na letnjoj pozornici, i bit će svega zaista. Biće jako puno zanimljivih naučnika, bit će puno zanimljivih priča, na recimo naučnoj bini gde mi predstavljamo naučnike koji imaju izuzetno zanimljiv hobi. Biće dva Nišlijama jako, jako poznata muzičara, to su Furio Đunte i Demonio, jer verovatno ljudi ne znaju da je jedan profesor na stomatološkom fakultetu, drugi je kardiohirurg, tako da smo mi njih pozvali u stvari da pokažemo da naučnici zaista mogu imati najrazličitiji hobi i da, pored toga što su naučne zvezde, mogu biti i zvezde, prave zvezde muzičke, jel tako?